Pozdrav Srećko Mariću. Srećko Marić bio, znate i sami da je bio na trenutak istina, samo trenutak je osmanji malo. Srećko Marić bio na trenutak istine i priznao da je gej. Mislim, što nam kažem ljudi, strašno, mislim, ono, ne znam, šta da vam kažem, mislim, ono, ja kad bi to rekao, ono, na primjer, mislim, daleko bilo, mislim, ono, mislim, u tom trepu, mislim, u tom fazonu, ali on, brat, je gej, rekao, priznao da je gej, kao, znaš, i onda kao, rekao, posle, znate onu emisiju kad je, ovaj, ne znam kad je to bilo, ali kad je rekao, pa zna, ljudi se više, kao ljudi mi kažu kao nije problem što si on rekao što si gej, kao problem je kao što si kao sluga kuće. Ne, u stvari problem je što je, priznao da je gej, mislim ono, strašno, mislim nemam ništa protiv ono gej, mislim to je nje, mislim, njihova stvar. Svako ima svoje, to naravno, to se sporazumio. Šta vam kažem ljudi, vidimo se. Biće još par komentara vezi njega, pa čujemo se. Ćao.